I tebi su dosadile ružne i negativne priče. U svemu što radiš usudi se dodati lični pečat i malo ludosti. Jer tvoja priča je autentična i posebna. Upoznaj svijet, ali i dozvoli svijetu da upozna tebe. Jer mi u novoj sezoni nastavljamo tražiti i pričati te pozitivne priče. Budi sa nama, budi uz Restart. Dragi naši, dobrodošli u novo izdanje emisije Restart. Imam veliku čast da za gosta i sagovornika imam akademskog slikara iz Beograda, Ivan Kocić sa nama. Ivane, dobrodošao u Brčku. Bolje vas našao. Mi u Restartu pokušavamo da objasnimo ljudima da mogu biti najbolja verzija sebe. To je ono što si ti definitivno uradio od sebe, od svog profesionalnog života, a mogu bi reći i privatnog, obzirom da si nedavno postao otac. Trudim se. Krenimo od toga. Kako jedan dječak iz provincije, kao što je Trstenik, dolazi u Beograd, upisuje akademiju, odlučuje da se bavi umjetnošću u današnje vrijeme? Pa u stvari priča je prilično jednostavna, svi mi imamo snove. Da li potičemo iz male sredine, ne kažem Učmale, ili iz velikog užurbanog grada. Jedina razlika između svih nas je u tome koliko smo spremni da se žrtvujemo, da žrtvujemo svog vremena, energije, snage, volje, da pratimo te svoje snove, da ih ispunimo. Čini mi se da sam od najranijeg djetinjstva, od kad sam prvi put dohvatio bilo kakvu pisaljku, da je tako nazovem, hemijsku olovku, neku bojicu, drvenu olovku, pokazuje jedan značajni talenat i svi su to primetili oko mene, i porodica pre svega. I u početku je to bila stvar za šalu, za pokazivanje prijateljima, rodbine, mali je talentovan. I tu se rodila u stvari prva podrška iz te šire porodice. Verovatno su neki od članova te šire porodice imali skrivenih želja i aspiracija da i sami postanu umetnici, ali što zbog vremena, što zbog prilika u kojima su živjeli, zbog porodice i, ako ćemo iskreno, nesigurnosti koje taj posao nosi, nesigurnosti svakog smisla, ne samo ekonomske egzistencije, nego i tih emotivnih stanja i svega što ide uz to. Oni su se odlučivali za neke druge puteve i kad je došlo vreme da se ja odlučim za svoj sljedeći korak, znači krajem srednje škole, to se javilo more podrške iskrene i od prijatelja i od porodice, tako da su i moji roditelji koji nisu bili sigurni i nisu bili najzadovoljniji mojim izborom na kraju poklekli, da kažem. U stvari, mislim da su u istoj meri koliko sam ja uspio da ih ubedim u svoju odluku, mislim da su i oni na kraju negde imali poverenja u mene. Bio sam pouzdan đak, dobar, da ne kažem poslušan, sve svoje domaće zadatke radio sam, sve obaveze obavljao na vreme i u roku. Interesantno je da u stvari od takvog štrebera nastao jedan samostalni umetnik koji je danas sve suprotno od toga što je bio u osnovnoj školi i u gimnaziji. Ja sam čak, sad kad se setim tih silnih takmičenja iz matematike i fizike, čitavih dana posvećenih vežbama, tih takmičarskih zadataka, ne znam koliko je danas to zastupljeno u školama i koliko deca mogu da dođu u kontakt sa tim matematičkim problemima. To su stvari koje moji roditelji nisu mogli da reše, koje ja danas ne bi mogao da rešim. Čini mi se da je moj mozak bio tako podešen da sam ja u stvari bio viđen za nekog mašinskog inženjera, za nekog elektrotehničara, i to je bilo, što kažu, 90% sigurno. Eto, sve što je 90% sigurno, to je nauk da mu fali još tih 10%. Slikarstvo je verovatno presudilo. Pa da, ona je prevagnula. Ona je sve vreme obitavala tu u meni i sve vreme tih osnovne škole i srednje škole
ja sam dosta vremena posvećivao i crtanju i slikanju. Dosta sam radio i za druge, što je interesantno kad se setim da sam jednom prilikom na neki zadatu temu iz likovne kulture uradio 40 istih radova u tom nekom svom prvom ateljeu. Znači, bilo je 4 razreda gimnazije, po 30 đaka, od 120 đaka 40 su mi naručili da im uradim za domaći to. I onda ja nisam video lice naše profesorke kad je more ljudi krenulo da donosi potpuno iste radove, ali se dobro sećam da sam ih poređao po 10 za redom, pa uradim nebo na jednom, pa drvo na svima, pa onda drvo na 10 komada, pa vodu, pa travu, pa sad detalje. Tako da sam ih za 2 dana kao neka mašina uradio i svi su naravno dobili petice, sažalila se na sve nas. Ali eto, stalno sam bio u kontaktu sa umetnošću, volio sam da istražujem istoriju umetnosti i to je na kraju prevagnulo. I onda dođeš u Beogradu, upišeš Akademiju primjenjenih umjetnosti i budeš student generacije u svojoj klasi. Nastavljaš da budeš trener? Pa, prilično. U stvari, taj drill, ta obuka iz gimnazije Trsteničke koja je bila u to vreme ozbiljna škola. Kasnije za mene ti predmeti koji su u stvari, čije dobre ocene i prosek su presudile da budem student generacije, pored toga što sam naravno te praktične radove iz slikarstva, mozaik i tako dalje obavljao uredno i na najbolji način koji sam mogao. Svi ti predmeti su za mene bili igra. Istorija umetnosti, engleski jezik, filozofije, pedagogije, sve ono što je trebalo u stvari da se uči. Meni je to lako padalo. Mislim da su možda kolege iz nekih umetničkih srednjih škola imali možda malo više problema i morali da ulože malo više truda da ih pređu, ali meni je to bila igra i pesma i sećam se sad tog perioda fakulteta kao jednog od najlepših u životu. Mislim da i svim studentima, svim ljudima je to najlepši period i u najlepšem sećanju ostaje. Onog momenta kada si završio akademiju, tek tad si, pretpostavljam, bio u problemu, ali tako da kažem. Jasno. Kako sad pronaći taj svoj jedinstven put, ostvariti se, pronaći se? Pa put je krivudav, put je pun nekih prepreka. To je kao trka koja nema kraja, ali ima mnogo prepona. Trka sa preponama, ali put nije pravolinijski, put je krivudav. Često se put i račva. Pa jedan deo mene krene desnom stranom, drugi je levom, jedan stoji u mestu, pa nekim krivinama i zavujucima se nađemo opet u istoj tački, pa nastavimo sledećim koracima. Život samostalnog umetnika je interesantan. Mislim da je najbitnije tu ostati veran i iskren prema sebi i sa jednom upornošću mazge gurati napred i gurati svoju umetnost, svoj taj, da kažem, stil i izraz i mislim da je, to zovu poetikom, ali mislim da je vera u sebe i samopouzdanje prva stvar koju čovek, umetnik, mora da razvije. To je nešto što nas, nažalost, ne uče na fakultetu. Tehničke stvari se nauče i to jako dobro, ali praktičan život i šta dalje, to svako mora za sebe da nauči i da pronaći, da. Ti si nama, evo, ovdje u Brčkom nedavno predstavio izložbu koja se zove Reciklaža igre i ja moram da priznam da sam zaista, kako ja, tako i brojni posjetioci Gradske umjetničke galerije bili oduševljeni kada smo vidjeli u stvari od čega ti stvaraš ta umjetnička djela. U pitanju su, dakle, pokvarene igračke. Pa stare, neke su pokvarene, a nekima su samo baterije dotrajale. A neke su jednostavno za reciklažu. I ti od toga stvaraš zaista neverovatna djela. Privlačiš pažnju jer god se pojaviš, jer je vrlo specifično. I ja bih sada volio da otkriješ kako je došlo do toga.
Naši gledalci će naravno imati priliku da vide i kadrove, kako izložbe, tako i onoga što radiš, onih radionica koje radiš sa djecom, ali prije svega kako je došlo do toga? Tema tih asemblaža od igračaka je portret uglavnom ženski i mene to interesuje, inspiriše me još od studija i ta tema je stalno uz mene i ne napušta me, jer mislim da je ljudski lik, ono što kažu, večita enigma. Znači, u svakom novom paru očiju čovjek nalazi nešto novo. I ti pogledi i ono što se krije iza njih su jako interesantni uvek, bez izuzetka. Samo je pitanje koliko je osoba koja pozira spremna da se otvori umetniku. A do asemblaža sam došao preko mozaika. Taj asemblaž je u stvari jedna vrsta savremenog mozaika, od savremenih predmeta, od savremenih materijala. U mom slučaju to je plastika. Mi generalno imamo problema sa zagađenjem prirode i čitava planeta je prezagađena. Jedna od glavnih materija koja zagađuje je i plastika, koja je derivat nafte, kao što znamo. I ispostavilo se da najduži vremenski period za razlaganje do prirode, kad je u pitanju priroda, je potrebno upravo toj čvrstoj, otpornoj plastici koja se koristi za proizvodnju igračaka, a ne samo za ambalažu. I prosto te se igračke provlače onako ispod radara kad ljudi razmišljaju o plastici i o reciklaži, a povoljna stvar je bile što su snažno obojene, ja ne vršim nikakvu intervenciju kad su one u pitanju, ne sečem ih, ne lomim ih, rastavljam ih eto samo na osnovne te delove od kojih su sastavljeni, eventualno ih rašrafim i tako dalje. I onda ih sortiram na njihove, da kažemo, prirodne boje, onako kako su iz fabrike izašli. I u tome jeste deo čari, ali i deo napora koji je uložen u izradu tih asemblaža. Mnogo bi lakše bilo da ih ja samo obojim, da ih isečem u oblike koji mi odgovaraju i takav jedan asemblaž bi za par dana bio gotov. Tako jedan kvadrat, metar sa metar, 100 cm puta 100 cm, dok je meni potrebno i po mesec dana da uradim jedan. Ali, s druge strane, to im daje kvalitet. To je kvalitet koji prepoznaju posetioci izložbi publika, ali ne znaju zašto im se to sviđa. I ta žuta ima više nijansi žuti, ta crvena i plava i sve boje. Zatim tu su oblici koji su najrazličitiji. Taj asemblaž izgleda različito u različitom dobu dana. Kad se sunce pomeri, igračke bacio senke jedne na druge. Prosto uživanje je gledati ih i svaki put kad vidim asemblaž koji sam uradio, ja vidim nešto novo, kao da ga nisam ja pravio. To su hiljade komada od kojih su sastavljeni i sve to zajedno daje izuzetnu draž samom procesu rada i ja iskreno uživam u tome. Uspeo sam, evo, na pragu 40-ih da se eto igram i da na taj način sarađujem za život. Ali se može živjeti od umetnosti? Mislim, ono... Prilično, eto i to je naporno. Ne znam šta bih rekao, u stvari, čovjek mora da bude jednostavno užasno uporan i praktično mora da sačeka svoj trenutak. Mora da... Ja sam 10 godina lutao kroz najrazličitije tehnike umetnosti i mislim da je ovo što radim u poslednjih 6 godina konačno pravi put. I ne samo što se tiče tog umetničkog dojma, mislim da su vrlo originalni. To se na kraju pokazuje. Ja sam, kad sam krenuo da radim, istraživao malo po internetu, prvo jako malo umetnika se generalno bavi asemblažom kao tehnikom, a da ne budem pretenciozan, ali mislim da se jedino ja bukvalno na svetu bavim asemblažom od samih igračaka. Ljudi koriste razne stvari, ali što se tiče igračaka, to nisam vidio ništa slično. I, eto, to daje jednu ekskluzivu. Naravno, kao što znamo, u svetu ekonomije potražnja i ponuda određuju cenu, što je manja ponuda, a ja nemam veliku produkciju, rekao sam da mogu jedan mesečno da uradim, a pitanje je da li svakog meseca izađe po jedan. Tako da je to obezbedilo jednu
višu tu cenu ekonomsku. Da. I interesantno je da sam materijal, kad bi bio nov, Da. ide i do 800, do 1000 eura imamo u samom materijalu, u igračkama. Kad bi kupio, toliko bi samo materijal koštao. Tako da je to... To su interesantne stvari u vezi tih asemblaža. Ali interesantno je to da ti radiš radionice sa djecom, gdje god dolaziš, kad imaš priliku i meni je zaista fascinantno kako djeca reaguju na tvoja djela. Jel kad prepoznaju da je tu negdje neka lutkica... Da, oni svi vide svoje igračke, oni prepoznaju svoje igračke, iako nisu njihove. Da. Sva deca, to je prosto šuma igračaka i svi mi nešto slično. Neki prepoznaju automobile, devojčice, komade lutaka koji su slični. Tako da, i to je nešto što njih i podstiče da oni doniraju svoje igračke. Jer im je onda praktično, u stvari, drago im je da vide da od njihovih starih igračaka nastaje nešto novo. Nastaje nešto novo. Čak i umetničko delo. Meni je prevashodno ideja bila da to bude jedan viši oblik savremene umetnosti. Nešto što će unaprediti, umetničku scenu prosto na našim prostorima. A drugi aspekt je bila ta priča o reciklaži. I tu se onda i uključuju deca kao nosioci neke budućnosti naših društava koje su ovako rascepkana po Balkanu, ali generalno naši ljudi da li nisu dovoljno informisani ili jednostavno su bezobzirni. Ne znam da li je to kombinacija svih tih stvari. Puno prljamo, puno ostavljamo tragova za sobom, svega što koristimo, a nažalost nismo spremni da se ono malo potrudimo da to odložimo, ako ne u reciklažni centar, onda makar u kantu. Kad dune vetar u novembru, kad opadne lišće, pa kad plastične kese okite drveće, to je najjednostavniji primjer našeg nemara. Da ne pričamo o rekama koje stvarno volim. Evo, ovde sam bio poslednjih par dana na jednoj koloniji u blizini i prosto volim vodu, volim prirodu, ali vodu najviše volim u prirodi. Radim povremeno i pejzaže i onda volim taj odraz ostatka prirode i neba i svog svetla i senki u vodi. Volim da plivam, volim prosto da provodim vreme u vodi i onda me najviše boli kad je ta voda zagađena. To je jedna, uz vazduh, osnovna stvar koja nam je potrebna. I onda insistiram da pričam o tome, nekad sam možda malo i dosadan sam sebi i ostalima, ali deca su jako otvorena, deca su praktično što se toga tiče tabule raze i oni su spremni da upiju tu priču o reciklaži igračaka. Ja stalno pričam da pokušaju da recikliraju sami, neka recikliraju svoje odevne predmete, od patika mogu da naprave nešto, od odeće, od svojih starih olovaka, pernica, rančeva, da to iskoriste za nešto i da produže prosto vek trajanja tih predmeta. Mislim da su deca spremna da eksperimentišu, oni kroz eksperiment uče. Na kraju ja sam kroz eksperiment došao do svojih asemblaža. Upravo to sam htio da te pitam, kako si ti? Dakle, nije ti niko došao i rekao, Ivane, evo ti ove igračke, ajde uradi nešto sa njima. Postavljam da je to čitav proces. Ponavljam se. Prijatelji su, između ostalog, ono što određuje ljude. Nije bitno imati puno prijatelja, bitno imati dobre prijatelje. Tako su neki dobri prijatelji zamolili jedna prijateljica da izbacim neku veliku kesu đubreta, pošto nije mogla da je odnese do kante i ja sam pred kantom vidio da to nije ništa prljavo, ništa smrdljivo, a dosta je bilo ćoškasto i iz te znatiželje koja je ubila mačku na kraju, ja sam morao da iscepam malo te kese da vidim šta je unutra. Kad sam vidio da je to puna kesa od 120 litara igračaka starih, najrazličitih, skupljenih u poslednjih bukvalno 10 godina, njene ćerke, vjerojatno njenih prijateljica. Ja sam bio oduševljen, zove mi je, kažem, ne mogu ja da sačuvam ove igračke, nešto bi probao s njima, kaže, naravno. I odmah sam se rastačovao po prijateljima, po rodbini, dobio sam još nekoliko takvih kesa, krenuo da ih sortiram po bojama i za prvi asemblaž mi je trebalo nekih 3 meseca.
I još 3 meseca sam ćutao o njemu, zato što sam se brinuo. To radio onako prilično... U priličnoj tajnosti, prosto došao je taj neki period, da kažem, bezbrižnosti ekonomske, koja mislim da je presudna kod umetnika. Mislim da u neka prošla vremena kad su neki umetnici imali mecene i kad su, jednostavno nisu brinuli za egzistenciju, brinuli su samo da stvore što kvalitetniju umetnost, mislim da je to proizvodilo fantastična umetnička dela. Tako sam ja imao vremena da razmišljam kuda bih sledeće mogao da idem u umetnosti, u kom pravcu da se krećem, i za 3 meseca rodio se prvi asemblaž, za još 3 rodila su se 2 i onda posle nekog 5. već sam počeo da razmišljam o prvoj izložbi gde bi mogao da ih predstavim. I to je bilo u Beogradu, naravno. Onda sam ih predstavio. Dosta ljudi se iznenadilo. Nisu se iznenadili što se teme tiče, znali su da se ja bavim figuracijom i portretom, ali prosto sama tehnika i način uklapanja i sve to je iznenadilo i mene, iskreno. I volim da ih vidim na mestima gde su danas okačeni, volim da uvek vidim nešto novo. I prosto prijatno se osjećam, a mogu da kažem i da me inspirišu za sledeće radove. Ivane, ti si u svom umjetničkom traženju ili izražaju radio jednu vrlo interesantnu i vrlo zapaženu seriju, odnosno serijal emisija Portret kod Ivana. A to opet portret, taj. Opet portret, gde si ti u stvari svoje sagovornike, među kojima su zaista velikani i kada je u pitanju umjetnost, kako filmska, dramska ili likovna ili šta već, gdje si zaista odradio dobru stvar, razgovarao sa ljudima i naslikaš im još i portret. Kako je to iskustvo bilo, stati pred kameru, neko ko se baš nije nikad ni pripremao? Da, pa dobro, ja sam inače ekstrovertna ličnost i lako se upoznam s ljudima, pričljiv sam, mislim da imam šta da kažem, ali volim da čujem i interesantne priče. I onda prosto nije mi bio problem taj deo razgovora, a opet vraćam se na priču o samopouzdanju. Dovoljno imam samopouzdanja, nekako sam ga od uvek imao što se umetnosti same tiče, da pokušam da za nekih 40 do 60 minuta, koliko su trajale emisije, uživo uradim portret. To je ulje na platnu koje gosti na kraju dobiju i stvarno sam iskreno ponosan na to. Upoznao sam fantastične ljude, glumce, pisce, pesnike, javne ličnosti koje su stvarno zavređivale i čiji sam portret voleo da uradim, da im poklonim. A s druge strane imao sam potpunu slobodu da izaberem goste. Tako da ta kombinacija je ispala fantastična. Ja mislim da je jako interesantna i kao ideja i nesvakidašnji je format. Takvih formata i emisija nema na televiziji. Nadam se da ću u nekom periodu u budućnosti imati prilike da ga nastavim. To je trajalo 1,5 godine, 2. Vidim da se repriziraju te emisije i povremeno mi se javljaju ljudi mailom na društvenim mrežama, neko i na ulici, pohvali me, nema loše komentare, jako mi je drago. Ivan, evo, privodimo kraju ovaj naš razgovor. Ono što svakako želim da te pitam, a znam da imaš sigurno jedan dobar i kvalitetan odgovor, jeste u ovom današnjem vremenu kada mladi ljudi, možda čak i ti koji završavaju srednju školu, gurnu na stranu negdje tu svoju neku ljubav i to što oni jesu. Evo recimo u tvom slučaju je to bilo slikanje i likovna umjetnost generalno, zato što im je neko rekao nemoj da se baviš filmom, nemoj da se baviš, ne znam, režijom, nemoj glumom, nemoj da pišeš, nemoj da slikaš, idi budi nešto neki doktor, neki pravnik, ekonomista. Šta je ono što bi im ti, evo, kao neko ko je, i pored toga što je bio odličan učenik, upisao akademiju, završio to sve, živiš ono što voliš i radiš ono što voliš, što mislim da je privilegija u životu, šta je ono što bi im ti poručio? Pa, ukratko, naišao sam nekoliko puta na ljude koji su se pokajali što nisu pratili svoj san. A
niko se još nije kajao zbog svojih grešaka. Svi su se uvek kajali zbog toga što su propustili da uradi. Tako da mislim da je bolje pratiti san, pa možda i pogrešiti, ali greška neće biti toliko velika koliko bi bilo veliko kajanje za propuštenim prilikama. Tako da, dugačak je život, nije to tako kratko, 25-30 hiljada dana, stvarno to su desetine hiljada dana, imate vremena za sve. Probajte, ja sam sebi dao eto neki rok, sad da ne ulazim, do koliko godina bi mogao da se bavim samo umetnošću, da probam da zarađujem od nje, pa ako mi ne uspe da probam nešto drugo. Tako da dajte svi sebi rok neki, kraći, duži, svako po mogućnosti neko odredi sebi i pratite svoje snove. Nijedan san nije nerealan. Vidimo sportiste, 10% je talenat i umeće koji se i razvija tokom vremena, a 90% je naporan rad. To sad kao neko ko ne smatra sebe za preteranog radnika, ali ipak jednog odgovornog umetnika, mogu da kažem da je istina, eto. Samo gurajte napred. Šta je ono što tebe raduje? Čemu se raduješ? Pa, ne bih rekao da sam meteoropata, ali raduje me lepo vreme. Kad je vreme lepo, kad je sunčano napolju, ja sam čovek koji voli da provodi vremena dosta napolju sa društvom, u prirodi, po mogućstvu, sa porodicom, sa prijateljima, tako da to je taj dnevni deo, uglavnom noću radim, to je taj drugi deo profesionalni. Eto, raduje me iskreno druženje i moje umetnosti i raduje me ljubav. Čovjek treba da se okruži ljubavlju u što većoj meri i ljubavi, na primjer, nikad nije previše. Ljudi se žale na nedostatak vremena, nedostatak para, ali niko se ne žali na previše ljubavi. Negde sam neki dan pročitao, odnosno poslušao jedan intervju gdje je Lane Gutović rekao: nema te mržnje koje nisam sit, kao ni te ljubavi koje nisam gladan, i mislim da je to super replika da sa njom završimo definitivna istina ovaj naš razgovor. Još jednom veliko ti hvala što si izdvojio svoje vrijeme. Nama je zaista bila čast da te ugostimo u Brčkom, a meni zadovoljstvo. Nadam se da ćemo imati priliku da se družimo i u budućnosti. Sigurno. Hvala ti veliko. Dragi naši, hvala i vama što ste ispratili još jedno izdanje emisije Restart. Vidimo se ponovo za 15 dana. I tebi su dosadile ružne i negativne priče. U svemu što radiš usudi se dodati lični pečat i malo ludosti. Jer tvoja priča je autentična i posebna. Upoznaj svijet, ali i dozvoli svijetu da upozna tebe. Jer mi u novoj sezoni nastavljamo tražiti i pričati te pozitivne priče. Budi sa nama, budi uz Restart.